došla ovde, ne razumijem. Najbolje kad imaš tu empatiju, a onda tebi drago da pomogneš, da vidiš tom drugom. Znaš da je to od srca. Ima i toga, ima i toga. Znaš da je to drugačija pomoć. Ima, ima svega. Ima, svakako je bitno da... Pa evo, dodat ću ti, pa ga ponesi. Da se snimim kako uzimam pismo. Jej! Dragi zadrugari, danas ću u prodavnicu ići... Čuješ li što ti kažem? Svi. Osetim po težini slova. Po fondu. Još jednom pozdrav za moje najmilije, volim vas najviše na svetu, vidimo se uskoro. Dragi zadrugari, prodavnica je upravo otvorena. Danas će moći da kupuju 3 žene i 4 muškarca koje Mateja odabere jer ih ne podnosi. Dakle, to moraju biti zadrugari koje Mateja ne voli i o kojima nema dobro i lepo mišljenje. Sa 7 odabranih zadrugara će u kupovinu ići i vođa. Ulazit ćete po dvoje, a radno vreme radnje je danas do 9.15. Napominjamo da samo vođa i 7 zadrugara koje Mateja ne podnosi i odabere ih mogu ući u drugi deo zadruge. Pozdrav, veliki šef. Ajde, vidim. Čekaj. 4 muškarca su Filip, Mensur, Dejan i Stefan. 4 žene su Mima. Da, 3 žene. 3 žene su Mima. Sandra, ne, ja ću. Mima. Ko je od žena još? MC Alex. Ko nije dao spisak? I Sandro. Pa ćemo da podelimo. Ajde. To je to. Ali zašto ideš ako nisi uzeo niti spisak? To je to, sad to neki završi.